jednostavno život se desio. Imali smo kuću ovde, supruga je imala kuću, tako da smo nekako prelomili, bilo logično da dođemo ovde da živimo, da krenemo da radimo. Specifičnost u Aranđelovcu jeste, da kažem, neka novina koju ste vi uneli, jer to je pita sa paprikom i kačkavaljem, koji nije baš klasičan recept koji viđate svakodnevno. Odakle ideja za ovu kombinaciju? Ideja se rodila spontano. Bilo je vreme posta i nekako smo hteli da obogatimo našu ponudu, da ne bude ono klasično počutka, tikvica i onda, nekako je, pošto sam ja sa juga, nekako mi je došlo na pamet da krenem da eksperimentišem i naravno pokazalo se podobitna kombinacija, ljudima se svidelo, prvo se svidelo meni, mojim bližnjima, tako da je dobar je odziv bio? U početku i nije bilo otpora, ali smo bili uporni da ljudima nudimo, da jednostavno prikažemo da i nešto nama svakodnevno tako blisko može da bude i element u pitu. Koja je paprika u pitanju? Pečena, sveža? Isključivo sveža paprika se koristi. Ja je mešam sa kačkavaljem, biljnim, tako da neko ko ima drugačiju strukturu, kremastiji i onda sama ta pita bude bogatija, naravno. Kažete da niste u početku naišli, da kažem, na neki dobar odziv, ste bili uporni, da li ste na konfrontu osjetili strah da to možda neće zaživeti, da se ljudima neće dopasti? Pa nisam. Generalno kad sam ja zadovoljan, onda verujem da je to nešto dobro i kvalitetno. Naravno, ukusima ne treba raspravljati, nekom ovako, nekom onako, ali generalno činjenica da to mi pravimo već 15 punih godina, znači da se ljudima dopalo, svidi. Da li postoji neki trik da pita ostane sočna? Pa generalno nema nekih trikova. Sve što se radi sa ljubavlju, sa pažnjom i sve čemu se posveti pažnja, jednostavno mora da bude dobro. S obzirom da je ovo lično ručni rad, unikatni rad, baš ono prava zanatlijska priča. Više se ne radi mašinski, ne postoje aditivi za poboljšanje testa i šta ja znam. Bukvalno ono što bi svako kod kuće koje je iole malo sposobniji mogu da napravi, radimo i mi naravno malo drugačije, imamo modernije peći, ali generalno to je to. Sam proces od zamesa do same pite nekih sat vremena, a za proizvodnju jedne pite zavisi od vještine majstora. Da li znate koliko ste do sada pita ispekli i napravili za sve ove godine? Mnogo. Volio bih da znam brojku, ali je stvarno mnogo. To zavisi možda od doba godine, kada se najviše prodaje, kada se najviše traži? Pa generalno leto je neki udarni termin. Aranđelovac je turističko mesto. Ima više turista, više mada i naši sugrađani su dali svoje lične pečate u celoj toj priči, tako da generalno leto, ali tokom cele godine posjeda leto. Sama tehnika izrade pita je ono što i bake rade kod kuće, znači sve je ručno, ništa se ne radi mašinski, sad ovi stari znaju kako to bake prave, mlađi verovatno i ne toliko, ali generalno to je proces jednostavno koji ide svojim tokom. Kad sam otvorio ovaj lokal, imao sam osnovu i želju da ja lično doprinesem budžetu svoje porodice, da ono za što sam odgovoran, imam dvoje dece, da mogu da ih školujem, da mogu da ih othranim i to je bio negdje primarni cilj. Međutim, vremenom se to razvilo u neku dobru priču, sa zdravim korenima i naravno, kad je koren dobar, onda i stablo raste kako treba da raste. Što se tiče same pite, generalno, možda kombinacija suve paprike i praze luka. Recimo, mi to zovemo na jugu trljanica i svi južnjaci nemaju ko ne voli trljanicu, tako da eto, moguće da u nekoj budućnosti napravimo taj spoj suve paprike i praze luka.
Hvala.